Ovaj 3. oktobar 2009. je vrlo zanimljiv i značajan dan za mesnu zajednicu Liman. U maju mesecu, kada je izabran novi savet, mi smo napravili program u kome je osnovna poenta na tome da animiramo građane, da građane pokrenemo, da oni se zaista osjećaju kao odgovornije za svoj ambijent u kom žive, za sredinu, za celu mesnu zajednicu. U tom kontekstu predvideli smo više raznih akcija i aktivnosti i evo danas smo izveli prvu akciju, to je Očistimo Liman naš. U saradnji sa javnim komunalnim preduzećem, javnim komunalnim preduzećem Čistoća, koji su nam izvanredno pomogli stručno, angažovali svoje ljude, mi smo okupili 30 građana i očistili smo najkritičnija mesta u našoj mesnoj zajednici. Očistili smo 2 dečija igrališta, svu okolinu oko njih, zemljište poravnali, sredili, korov počupali i veštački otpad, sve smo stranili. Zatim smo očistili deo obalu, praktično prema Beća štrandu. Zapravo, mi smatramo da su ovo aktivnosti koje mogu i treba da pokrenu građane, pogotovo što smo mi jedna vrlo urbanizowana mesna zajednica,